Dame i gospodo, novinari, poštovani građani Srbije, ministre, načelniče generalštaba Vojske Srbije, uvaženi generali, pukovnici, potpukovnici, majori, podoficiri, vojnici. Danas je važan dan za nas, važan dan za Srbiju. Danas ste prvi put videli snažna krila Srbije, moćna krila Srbije, prva od dva primljena danas u operativnu upotrebu MIG-a koje smo dobili iz Rusije i čiji smo i remont i nadgradnju platili. Ja sam ovde obišao ono što vi niste mogli da vidite, na još šest 29-ki MIG-ova 29 zajednički rade ruski i srpski stručnjaci i mi ćemo na velikoj paradi koju pripremamo za novembar mesec po prvi put izaći sa 8 MIG-ova 29 u vazduh. Imaćemo ih još u hangarima, ali vidjet ćete, osmorica srpskih pilota će leteti u srpskim MIG-ovima za samo dva meseca u ta 29-kama. Imamo mi 3 21-ice, ali kad imate 29-ke, onda 21-ice ne pokazujete. Prosto nije za poređenje. Moj je predlog i nadam se da će Vojska Srbije to prihvatiti, da ovi naši prelepi avioni koje ste mogli da vidite danas, ne znam kako vi, ja sam skoro zaplakao kada sam ih i video i čuo, zaplakao od ponosa i sreće i radosti, a reći ću i zašto. Moja je želja da ti avioni nose imena naših junaka koji su branili Srbiju u vreme NATO agresije, dakle da svaki od ovih aviona ponese ime Veličković, Đurić, Radosavljević, Pavlović, svih onih ljudi koji su dali svoje živote na oltar otadžbine da bi sačuvali Srbiju. I da svaki od ovih veličanstvenih i divnih momaka, i pukovnik Pipovski, i pukovnik Krnjajić, i major Jokić, koji znaju u šta ulaze, u koliko značajnu i snažnu mašinu ulaze, da uvek dobro znaju i šta brane, šta štite i šta čuvaju. I svako građanina Srbije, i naše nebo, i našu zemlju, pre svega naše ljude. I mogu da kažem da je ovo trajalo godinama. Zahvalan sam ministru Vulinu, načelniku generalštaba gospodinu Dikoviću, svima. Godinama je trajalo. Kada sam postao ministar odbrane, imali smo jednu 29-ku na remontu, nikada više od jedne. Mi danas imamo tri 29-ke u resursu, za samo 10-12 dana imat ćemo 6, za dva meseca imat ćemo 9. Najmanje 8 leteće već u novembru, početkom novembra, na velikom mitingu koji organizujemo. I ja mislim da time pokazujemo koliko je Srbija ojačala, koliko je Srbija napredovala. Žarković je iskusan vazduhoplovac i zna kakve smo probleme imali i u PVO-u i u ratnom vazduhoplovstvu. Mi dobijamo u roku od 12 do 14 meseci, platili smo i dobit ćemo 7 helikoptera, toga su 4 Mi-35-ice, to su među najboljim borbenim helikopterima koji postoje u svetu. To je ono što su neki u regionu nazivali, kad izbacite ono Vučićeve, onda im ostane u prevodu đavolje kočije. To nisu đavolje kočije, to je jedna fascinantna mašina koja radi izvanredan posao u odbrani zemlje. Još 3 Mi-17 uzimamo. Dolaze 2 Mi-17-ice, smo prošle godine, bio ambasador Čepurin, kojem takođe hvala. Mi smo zajednički ovde pokazali. I dolazi 9 H-145, dakle, to je potpuno druga vojska, to je potpuno promenjena krvna slika našeg ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, posebno što sa našim prijateljima iz Ruske federacije imamo još jedan aranžman o kojem mi ne govorimo, ne volimo da govorimo, želimo da iznenadimo
i naš narod i naše građane, a pomalo i naše vojnike. Hoću da se zahvalim, da iskoristim ovu priliku, da se zahvalim predsedniku Putinu na podršci razvoju srpskim oružanim snagama, da se zahvalim ministru Šojgu, da se zahvalim ruskim vojnicima i stručnjacima koji su ovde zajedno sa srpskim stručnjacima i zajedno rade na popravljanju. Ja ne umem to da vam govorim operabilno, funkcionalne, ne znam ni ja čega, već borbene gotovosti, kako mi tu u srpskom jeziku kažemo, naše armije. I ja ne znam, Ljubiša, da li, generale Dikoviću, da li ja smijem da kažem, ali čak mi se čini da ni pre 4-5 godina, kada smo prvi put o tome razgovarali, da nismo verovali sasvim i nismo sanjali da će se naša ekonomija na takav način oporaviti i da ćemo moći danas da imamo toliku snagu. Ja znam da ljudi, kada govorite o oporavku srpske ekonomije, obično ili skrenu pogled, ili zavrte glavom, ili jer još to nisu osetili, ali da nije drugačije i da nije bolje ekonomije, mi ništa od ovoga ne bismo uspeli. I imam dobru vez za vas. Danas prvi put u poslednjih ne znam koliko godina ili decenija stopa nezaposlenosti je zvanično ispod 12%. Ili 11,8 ili 11,9%, vidjet ćemo kada dođe konačan rezultat. Verovatno će u zimskim mesecima to ići do nešto ispod 13%, ali će i to biti za te mesece najniža stopa nezaposlenosti. Još mnogo toga moramo da radimo, još mnogo toga moramo da učinimo, da bi ljudima u Srbiji bilo bolje, da bi ljudi u Srbiji osetili to, ali naša vojska danas i naša vojska pre 5 i pre 6 godina jednostavno nisu za poređenje. To je nebo i zemlja. Ono gde imamo problem, to su ljudi. Danas sam pričao i sa Dikovićem i Žarkovićem. Imamo ove divne ljude, ove divne momke, ali nam nedostaju generacije mladih ljudi. Sada ćemo imati mnogo prostora za trenažne letove. Nije nam problem da platimo ove 2000 litara koliko se izgubi za ovakav jedan probni let. Imaćemo novca za to, imaće više trenažnih, mnogo više trenažnih letova, ali nam nedostaju ljudi. Podsticat ćemo ih većim primanjem u vojsci, imaće značajno veće primanje odobrena već za mesec dana, koja će krenuti već krajem ove godine, a ne početkom sledeće, kako je prvobitno bilo planirano. Takođe imaćemo izgradnju stambenih jedinica za naše oficire, podoficire i vojnike. Ali ćemo morati i dalje da radimo na poboljšanju našeg školskog sistema, na privlačenju mladih ljudi u našu vojsku, da još povećavamo plate, njihova primanja. Jer mi imamo, recimo, čuvenog zastavnika, oni ne zna da ga ja znam, po čuvenju do duše, gospodina Stevančevića iz Kraljeva. On nikada nije promašio sa gazele. Najbolji strelac, letač strelac sa gazele. Nikada nije promašio. Ali nama su potrebni njegovi naslednici. Nama su potrebni momci koji će da ga naslede i koji će to isto moći da rade u godinama i decenijama pred nama. I zato pozivam mlade momke, mlade ljude da se školuju u vojnim školama, u vojnim ustanovama, da ih čeka dobra budućnost, a kao što vidite, naša vojska će biti iz dana u dan jača, a istovremeno ljudi u Srbiji treba da znaju da ih moćna i snažna krila Srbije danas mnogo jače, mnogo ozbiljnije i mnogo snažnije čuvaju nego što je to bio slučaj u prethodnom periodu. Ponosan sam na vas, dragi vojnici, ponosan sam na ono što smo i zajedno uspeli. Želim vam mnogo sigurnih i dobrih letova, želim vam mnogo uspeha u čuvanju našeg neba, u čuvanju naše zemlje, nadajući se da nikada nećete imati neprijatelje ispred sebe, ali sam siguran da i to, ako se, ne daj Bože, dogodi, da ćete na najbolji mogući način umeti da ispunite svoj zadatak i dug prema otadžbini. Izvolite. Hvala vama. Izvolite, ako vi imate neka pitanja, ako može, pitanje vezano za vojsku. Prvo za vojsku i za ovo što smo, o čemu smo danas razgovarali. A onda ću kratko. Trenutni status tog dogovora, da li ih plaćamo, da li je donacija u pitanju, i drugi deo vezano za helikoptere. Zbog čega vojska gubi jedan Airbus helikopter i da li to znači u kontekstu
nabavke guma za MUP, da razmišljate o daljim nabavkama LSU? Razmišljamo o svemu. Ako mislite da je ovo kraj, kada obezbedite, ako mogu samo da vam kažem, dakle, pitanje je bilo za, ako neko nije čuo, i oko toga zašto između ovih 9 Airbusovih helikoptera, zašto će biti raspodela 5-4 između vojske i policije, a ne 6-3, ako sam vas dobro razumeo. I to kod je Diković rekao da postavite pitanje, pošto je postoji taj rivalitet između vojske i policije. A druga pitanja su, pošto razmišljamo o nabavkama Puminih helikoptera, koji su najsavremeniji helikopteri za policiju, hoće li vojska da nabavi još? Ja mislim da vojska će imati u ovom trenutku sasvim dovoljno helikoptera kada nabavimo sve ovo što iz Rusije stiže. I još ćemo mi nešto tu da nabavimo, ne bih sada govorim. Borbeni helikopteri su ono što nam je nedostajalo i na što smo veoma ponosni i zato ćemo da zamolimo predsednika Putina i ministra Šojgu, a lično ću im pisati pismo, iako će oni doći kod nas tek za godinu dana, ove 4, kako neki ih nazivaju, đavolje kočije, da bar 2 ta helikoptera dođu na ovu paradu, na ovaj naš miting, da ljudi u Srbiji mogu da vide šta je to što je Srbija kupila. Da vidite to moćno oruđe i oružje, to je nešto što je lepota videti kad je u vašim rukama. Nije mnogo lepo kad je to u rukama onih koji bi da pokušaju da izvrše agresiju na vašu zemlju. Zašto sam rekao kako ste dobro i kako je važno postavljeno pitanje? Nije pitanje naših želja. Ja sam pre 5 godina novinarki RTS-a ovde u Batajnici rekao kupovat ćemo, ali nismo mogli da kupimo dok nismo uredili finansije Srbije. Danas razmišljamo o tome i to možemo da radimo. Mi moramo da ojačamo i trupnu protivvazdušnu odbranu i ukupnu protivvazdušnu odbranu. Tu ćemo raditi i na remontu i modernizaciji naših kubova i naših neva, ali će tu biti i novih sistema, odmah da vam kažem, i za trupe i za čuvanje naših gradova i važnih značajnih strateških tačaka. Dakle, u svakom slučaju ozbiljno ćemo da jačamo protivvazdušnu odbranu. Mi ćemo pokušati da prvi put, takav je zadatak, da li ćemo uspeti, u tome vidjet ćemo, da možda čak i 100 tenkova pokažemo sa 100 posada. Ako jedna Rusija pokaže 900, što je ogroman broj, onda možete da mislite šta je to za Srbiju da izvede na ulicu u jednom trenutku 100 tenkova. Ja mislim da to pokazuje ozbiljnu snagu i to ćemo probati za 2 meseca, 2,5 meseca da pokažemo. Pokazat ćemo, očekujemo iz Rusije donaciju 30 Benderova, dvojke, očekujemo 30 njihovih tenkova koji su za nas veoma značajni jer imaju snažniji oklop, a još su brži nego naši tenkovi, tako da mnogo toga očekujemo. Nastavit ćemo modernizaciju, ali su nam ljudi potrebni. Veća vera u državu nego što je bila ranije, jer ja razumem ljude. Ljudi su odlazili jer su plate bile niske, ljudi su odlazili jer nije bilo. Šta da bude neko u ratnom vazduhoplovstvu, Slavice, rekoh neko s RTS-a, to ste vi bili tada. Dakle, šta da rade ljudi u ratnom vazduhoplovstvu kad nisu imali avione? Pitao sam sad Piposko, Krnjajiće i Jokiće kako je bilo. Kako ste mi rekli? Mekano skreće, je li tako? Sluša mašina, mekano skreće, mekano leti. Ljudi su srećni, pogledajte im osmeh na licu. I ja sam srećan. Kako da ne budem srećan? Srbija, pogledajte koliko je danas snažnija u odnosu na ono od pre 5 godina. I ne može da bude nikome laka meta. Nismo mi vele sila nikakva. Ali polako, kamen po kamen, palača, što bi rekao naš narod. I ako poredite stanje danas i ono od pre 5 godina, to jednostavno nije za poređenje. I u skladu sa tim i dalje ćemo jačati naše odbrambene kapacitete, da odgovorim konačno, u svim rodovima, u svim vidovima naše armije. Belorusija, završavamo. Završavamo, dobijate avione kao donaciju, mi plaćamo remont. Koliko vidim, imat ćemo 14 MIG-ova 29. Šta tačno podrazumeva njihova dalja modernizacija i dovođenje na nivo 4 plus generacije i kada će to biti gotovo? To nam je treća faza i sve radimo, kao što vidite ovde, se završavaju prve 2 faze, onda radimo treću fazu, to je najmodernije naoružavanje i još ponegde najmodernije radarski sistem, jer hoćemo da vidimo, ako vas neko iz Fantoma vidi na 120 km, ne možemo mi njih da vidimo na 60 km. Moramo da vidimo pre, između ostalog. Sve će biti gotovo u toku sledeće godine, ako se ne varam. U toku sledeće i nešto malo proleće 2020. Apsolutno sve.
Sve je potrebno vreme. Par dvije godine pre nego što Hrvatska napravi svoje vreme. Aleksandre, ja nisam govorio ovde o drugim zemljama. I koliko će da bude pre nego neki drugi što nešto urade. Dobro, na tome ovo su dva aviona od šest koje ste dobili od Rusije prošle godine. Da li će ova četiri preostala biti stavljena u operativnu upotrebu do novembra? Da. Tu su. Tu su. Tu su oni, da. I još jedan do februara, ako se ne varam, je li tako? Šesti do februara. Kao što vidite, šesti će biti do februara. Znači, još tri od ovih ruskih i šesti. Još tri od ovih ruskih će biti i imat ćete naše. Imat ćete još tri naše. Koliko, da se zna koliko košta ukupno, dakle, ovaj remont, modernizacija ovih ruskih? Zna, ali u redu košta. Zna se. Zna se. A gde baš Olak i Đilas da ih interesuje koliko košta? Zna se, u skladu sa zakonom mi donosimo odluke, to su poverljive nabavke i nastavit ćemo tako da radimo. Ali mnogo jeftinije nego bilo ko drugi u svetu što ih nabavlja, zahvaljujući podršci koju smo dobili od Ruske federacije. I hvala našim ruskim prijateljima na tome. Hvala i predsedniku Putinu, hvala i ministru Šojgu. Odmah da vam kažem, kogod bude gledao bilo kad, nikada neće moći da nabavi o tako dobrim po tako dobrim uslovima kao što smo mi nabavljali, upravo zahvaljujući podršci ruskog državnog vrha, ruskog državnog rukovodstva. A ne možete nikada da znate, prosto to nije stvar, ne znam čega, ako postoji nešto što je poverljivo i ako postoji nešto što je važno, onda je to to. Ja mogu da vam govorim okvirne cene, a da znate tačno šta smo mi izbegli sve da platimo, odnosno šta su nam prijatelji učinili da ne platimo, to je već druga stvar. I to nema veze sa mojim odnosom prema bilo kome, to ima veze sa tim što to jeste poverljiva nabavka. Ne postoji ništa što bi bilo poverljivije. Ali time i naše ruske prijatelje ne dovodimo u tešku situaciju da to moraju da daju nekim drugim svojim prijateljima na takav način. U kakvoj fazi je sad organizacija visita predsednika Ruske Vladimira Putina? Vi ste pominjali novembar, mi njega čekamo. On je meni obećao da će da dođe. A svaki put kad mi je rekao da će da dođe, došao je. I mi očekujemo da predsednik Putin dođe i kao što vidite, mi se spremamo. I ozbiljno se spremamo. Ozbiljno se spremamo i to je... Mnogo toga imamo ove godine da slavimo, mnogo toga imamo ove godine da sačekamo, pokažemo. Srbija se ponosi svojim rezultatima. Uvek može bolje, uvek može više, borit ćemo se da to bude tako, a ponosimo se i našim prijateljstvom. I za razliku od drugih ga ne krijemo. Uvek i u svakom trenutku. Hvala vama. Hvala vama iz ruskih medija. Kako ste se Rusi rasporedili na dve strane? I Srbi i Rusi rade za Rusi. Šta je ovo, Aleksandre, sa svih strana Rusi? Da li očekujete susret sa Vladimirom Putinom u septembru i da li će tema biti Kosovo? Da li će predsednik Putin, mi radimo sad na tome, kabineti razgovaraju, da li će susret biti u Moskvi ili u nekom drugom mestu, ali ja se nadam da će imati priliku da sretnem ruskog predsednika i pre njegove zvanične posete Beogradu. Ministar Dačić je takođe danas sa Sergejom Lavrovim. Koliko Srbiji znači podrška Rusije u vezi sa Kosovom? Važna nam je podrška Rusije, ne znam. I da dođemo do nekog dogovora bez Rusije je nemoguće. I da ne dođemo, opet nam je potrebna podrška Rusije. Kako gledate na činjenicu to da vas upravo za Kosovo napadaju oni koji su kosovsku nezavisnost priznali pre nego što su sami Albanci to uradili, evo Zoran Živković je priznao da je 2000... Jel mogu da pitam samo... ...da mu nije bitno. Neka oni rade svoj posao, mnogima nije bitno, pa im postane bitno kada misle da mogu da dobiju neki politički poen, neka svi oni rade svoj posao, mi ćemo da radimo svoj posao u interesu naroda i građana Srbije i mislim da je to najvažnije. Ali ja mislim da ljudi u Srbiji sve znaju i da ljudi u Srbiji na kraju krajeva sve dobro razumeju. I na kraju je... A što se vama... Toliko žuri, ako meni nije teško da budem u odelu ovde, kravati, da vam odgovaram na sve polako, a vi u majicama s kratkim rukavima, pa vam teško izgleda kad bi možda mogao da kažem nešto o vašim ljubimcima, ovima što su postavljali granicu na Jarinju i Brnjaku, pa se sekirate,
neću li možda da produžim svoj odgovor. Neću, nije takva prilika. Ja, za razliku od njih, pred stranim predstavnicima, neću da koristim šansu da napadam svoje političke protivnike. I u tome se razlikujemo. Ja poštujem Srbiju i njene građane. Izvinite što vam nisam do kraja odgovorio na pitanje. Ajde sad. Dva stručna pitanja. Vezano za patriotsko vaspitanje. Znači, govorili ste kako da privučemo. To je bilo prosto. Kraj prošle godine bili ste takođe srećni kako se to ponovo dolazi u vojsku. Da li postoji mogućnost prosto uđe u obrazovni sistem, znači školski, i onda prosto ne samo da nećete imati problema s vojskom, nego i da počne da radi prosto na našoj časti u zemlji. To je prvo pitanje. Drugo je vezano za saradnju, odnosno ajde više jedan stepen saradnje vojske i nauke. Znači, u jednom, prosto do 91. nauka je imala sa VTI-om i drugim institutima vrlo sofisticiranu saradnju i to je prosto nešto što možda svakako Rusija može da pomogne, svakako možda u satelitskoj tehnologiji za naučne svrhe. Bio sam oduševljen snagom ovih motora. Bravo, bravo. Ja sam srećan danas kao što ću svaki put da budem srećan u životu kad vidim napredak Srbije. U pravu ste vi. I treba da radimo više kroz školu. Mi razmišljamo o tome da od 2020. ili 2021. kažem razmišljamo, čekamo procene i vojske, čekamo procene i ministarstva finansija, naše snage u tom trenutku da vidimo da li da idemo na tromesečni ili šestomesečni vojni rok za muškarce, ali da ne idemo na godinu dana, bilo bi predugo, ali razmišljamo, još neću ništa da obećavam po tom pitanju, to zavisi i od finansija, naravno. Mi smo spremni da dodatno podstičemo vojno školovanje, da dodatno uložimo novac. Vi govorite o satelitima, želim da vam kažem da ćemo mi da uložimo u pseudosatelite kao zemlje, to će budu prvi, ajde kako se to kaže popularno danas, svemirski projekti koje će jedna mala zemlja kao Srbija da pokrene i u saradnji sa privatnicima u ovoj zemlji koji imaju deo te pameti. I želimo da udružimo VTI, našu pamet, državnu pamet sa privatnicima, da sve bude to u službi naše države i verujem da ćemo postići još ozbiljnije rezultate u budućnosti. Nisam hteo da vam govorim, čekajte da vidite za jednu godinu, godinu i po dana šta ćemo da uradimo po pitanju bespilotnih letelica. Što napravljenih u ovoj zemlji, što kupljenih. Potpuno novo, potpuno modernije, potpuno drugačije u odnosu na sve ono što smo imali. Možda još točno pitanje, ako nije problem. Znači, u poslednjih nekoliko godina Srbija nije učestvovala u nekakvim operacijama u dogovoru sa Rusijom. Učestvovali smo u raznim drugim mirovnim operacijama, ali nismo bili u Siriji. Da li će se ove godine, odnosno da li će se sad nešto promeniti, obzirom da postoji poziv učešća Srbije, znači da zove u Siriji pomaganja sirijskom narodu i pomaganja onakvoj mirovnoj operaciji koja je već na neki način skoro pozavršena, da li će se tu nešto promeniti? I drugo pitanje, da se nadovežem vezano na ovo što je kolega rekao, pre 2-3 dana su stigle gomile različitih e-mailova od različitih organizacija, nevladinih organizacija, o tome kako je zatvoren militaristički kamp. Znači, na Zlatiboru. Taj kamp su vodili veterani. Taj kamp čak vodili i parlamentarci koji su u pokrajinskom parlamentu. Ljudi koji predstavljaju veterane i ratne vojne invalide. Ovde pričate o uvođenju, znači, praktično nekakvih obuka, a ono što je pokušala da uradi jedna nevladina organizacija sa decom koja su bila oduševljena, to je prozvano, odnosno napravljeno je toga panika, znači da zove, i to se zove militarizacija. Pa mi recite kako se onda to što... Ko je napravio paniku? Pa praktično svi kažu da su ugrožena prava dece, znači zato što su oni bili na takvoj obuci i ostale stvari. A zar nisu? Pa pazite, ja sam u osnovnoj školi imao obuku... Ali ste imali u osnovnoj školi što je država organizovala? Dobro. Je li ovo država organizovala? Problem je upravo u tome. Ne sporim ja nameru i volju ni te dece, ni tih roditelja. Naprotiv. Organizacije koje to uradile. Ma pustite da ja odgovorim na vaše pitanje. Zato što ta deca i ti roditelji imali su čiste motive, najbolje moguće. Ali to možete da radite i u našoj zemlji u skladu sa zakonom samo ako vas organizuje država. Ne možete da imate vojne kampove u organizaciji nevladinih organizacija. Ako ih imate u organizaciji bilo koga drugoga, ne države, onda je to paravojska. A to ta deca svakako ne žele. U uniformama Savezne Republike Jugoslavije. Šta to znači? Šta to znači? Ko je to dozvolio? Na koji način? Prosto moraju da se poštuju zakoni. Je li to decu neko dirao? Je li te roditelje neko dirao? Nije ni na koji način. Jeste čuli neku paniku? Primetili? Niste. Ja sam rekao jednoj reči. Decu, idete sad učite. Imaćete i predvojničku, što bi neki rekli.
u budućnosti imat ćete odbranu i zaštitu na fakultetu, imat ćete vojne škole ako želite da idete i to je pod okriljem države. Tako to rade organizovane države, ništa više od toga. Šta je bilo prvo pitanje, izvinite? Sirija. Evo sad ću po prvi put da vam kažem. Kada sam bio kod predsednika Putina pretprošli put, on mi je rekao, vi ste poslali avion humanitarne pomoći u Siriju. Neću, Aleksandre, da ti stajem na muku, pošto mogu da mislim šta god da ti dodatno kažem za Siriju pod kakvim bi pritiscima bio sa drugih strana. I hvala predsedniku Putinu što je razumeo poziciju Srbije. A što se tiče saradnje sa Sirijom, druge vrste podrške, nikakav problem. Zvijete, pomenuli ste da li 3, da li 6 meseci vojni rok razmatrate i zavisi od finansijske mogućnosti. Na što tu mislite? Da li ste možda mislili na obavezu? Na obavezu, naravno. Dakle, država razmatra da ponovo uvodi obavezu služenja vojnog roka. Tako je, za muškarce. Sad oni razmatraju do koje godine, kako, na koji način, koji bi posle toga time u državnim i javnim službama, razume se, imali prednost u zapošljavanju u odnosu. A zbog čega kad sad svako isto može da ide u vojsko ako hoće? Može ako hoće. Zašto bi to bila obaveza? Pa zato što... Ako može i kroz školski sistem kao kursevi... Znate, pa prošli put ste me napadali što nemamo jednogodišnji obavezni vojni rok. I svi se izjašnjavali za to. A sad me napadate za ovo... Samo pitam, zato što... ništa ne napadam, izvinjam. Ako možete, budete pristojni, me pustite da odgovorim. Bar toliko od RTS-a računam da bi moglo da se očekuje. Dakle, prošle put ste mi govorili, pa nemamo vojsku zato što nemamo obavezni vojni rok, to smo izbacili i isključili. Ja vam danas kažem, mi razmatramo mogućnost za 2 ili 3 godine da to uvedemo ako budemo imali finansijske mogućnosti na 3 ili na 6 meseci. Nemojte na 3 meseca. Opet biste da ratujete, opet biste da nas ubijate. A do juče je bilo, pa što nemamo, uništili smo decu, deca nam više ništa ne rade, deca su nam postala slabići, neodgovorni su, neozbiljni i tako dalje. Hajde ljudi, dogovorite se sa sobom. Hajde dogovorite se sa sobom šta hoćete. Dogovorite se sa sobom šta hoćete od države i po pitanju Kosova, dogovorite se sa sobom šta hoćete od države po pitanju ekonomije, pošto ste mi govorili da je bilo najvažnije pitanje rasta, a ne pitanje suficita i nezaposlenosti. Jer smo sve drugo bilo dobro, sem pitanja rasta. Sad kad imamo rast u 3 zemlje, najviše u celoj Evropi, sad više ni rast nije važan. Aj kažite mi šta je sad važno, da opet budemo najbolji u Evropi, da mi kažete da je nešto važno. Razmatramo mi, ne brinite, ne plašim se ja ni kampanje RTS-a protiv eventualnog tromesečnog služenja vojnog roka, niti bilo čije kampanje. Zašto narod dovoljno pametan da prepozna dobre namere i dovoljno pametan da prepozna ko radi u njegovom interesu, a ko radi protiv njegovih interesa. I sve ovo što radimo, radimo da bismo sačuvali mir, da bismo bili dovoljno snažni, da preventivno možemo da delujemo na svakoga ko bi pokušao da provede bilo kakav oblik agresije protiv Republike Srbije. Izvolite ako imate. Nije vezano za temu, odnosi se na opoziciju, ja bih skorije na svom Twitteru. Nemojte da cokćete vi sa Šolakovih i Đilasovih medija čim neko postavi pitanje koje vam se ne dopada. Malo samo pristojnosti i vaspitanje elementarno kućnog. Jedino što je za njih važno, to je kako da se obračunavaju sa ženama, ali to im nećemo dopustiti i to je kraj te priče. Dalje neću da govorim ništa, kao što sam već rekao, pred predstavnicima jedne druge države. Tako da danas ovi Šolakovi i Đilasovi su najsrećniji što ću njihove pulene da ostavim na miru i da ne govorim narodu danas kakvi su stvarno. Izvolite, Mara. Gospodine Vučiću, Borko Stefanović je u jednom intervju rekao da Kosovo nije slice Srbije, da bi ne bi dao, ali znamo da... Pa šta ima veze, Borko je već postavio tamo granicu i na Jarinju i na Brnjaku. Mi još ne sprovodimo pola od onoga što je, ajde, bolje da ništa ne govorim. Hvala i izvinite, Mara. Ma ne komentarišem nikako, naš je posao. Ponovit ću ja, znaju ljudi u Srbiji, ja ću vas uzdržim od svakih komentara, od pretnji sa druge strane, od svega drugog. Ako budemo u situaciji da bilo šta predložimo narodu, predložit ćemo narodu i lako objasniti. Ako ne budemo u situaciji, opet nikom ništa. Hvala našim prijateljima koji podržavaju Srbiju.
Hvala i onima koji ne podržavaju. Naš narod i to ume i tekako da ceni. A mi ćemo da se snalazimo, da jačamo ekonomiju ove zemlje, da jačamo sve naše potencijale u različitim društvenim oblastima i potpuno sam siguran i apsolutno uveren da ljudi vide koliko Srbija postaje i uspešnija i snažnija i jača u svakom pogledu. Uostalom, dobit ćete uskoro izveštaj i o turističkim aranžmanima i o tome koliko je ljudi iz Srbije išlo na godišnje odmore, pa kad budete videli koliko više u odnosu na prošlu godinu i u odnosu na neke druge, to govori o optimizmu ljudi i da oni vide da se stvari pomeraju na bolje. Čini se kao da nema podrške kako u državi, tako u Sanskoj vladini organizacija predstavnika crkve. Videli smo napade Save Janjića na Dobrice Ćosića, koji je još tada govorio o razgraničenju kada je Sava Janjić u Dečanima organizovao, bio prisutan kada su Janjićak organizovali. Ako mogu da ovo bude poslednje pitanje, ponovit ću ga za druge novinare koji nisu čuli i za sve vas. Poštovani građani, rečeno je šta očekujete, kakvu podršku očekujem ja kada me niko ne podržava, ne podržavaju nevladine organizacije oko rešavanja Kosova, ne podržavaju politički oponenti, ne podržavaju ljudi ili većina ljudi iz crkve, ne podržavaju mediji, ne podržava niko gotovo. Sava Janjić napoji preminulog Dobricu Ćosića. Samo jednu stvar. Dobrica Ćosić je tražio to kada smo mi imali 12,5% Srba na Kosovu. Danas ih imamo pola od toga. Dakle, nemamo više toliki broj Srba na Kosovu i Metohiji. Tada, i Dobrica Ćosić je to tražio u trenutku kada smo mi imali vojsku i policiju. I sada vam kažem, i tada da smo poslušali, sa sve vojskom i policijom bolje bi bilo za nas, danas bismo imali više. I bili bismo ekonomski razvijeniji. A danas kada smo posle 99. posle 2004. posle 2006. godine, kada odlazi Crna Gora i Savezne Republike Jugoslavije u saglasnost prećutnu i idiotsku kampanju koju su vodili, koju su uspeli da izgube, gde je 28% Srba bilo u Crnoj Gori, a 60%, preko 60% ljudi govorilo srpskim jezikom, pa smo to uspeli da izgubimo. Pa 2008. nezavisnost Kosova uz njihova dva saopštenja. Jedan ide u Rumuniju da se klanja strancima i da kaže ostavite mene na vlasti, nemojte ovog drugog. 2009. ne zaboravite, mi izlazimo iz Ujedinjenih nacija gde smo imali prijatelji u Rusiji, u Kini i u nekim drugim zemljama. 2010. na naše pitanje gubimo presudu pred Međunarodnim sudom pravde, ide savetodavno mišljenje na čiju se obavezujuću primjenu mi obavezujemo unapred. Iako je svakom čoveku bilo potpuno jasno, ne profesionalcu, amateru, da gubimo jer države članice su tamo slale svoje predstavnike da glasaju, ni to nam nije bilo dovoljno. 2011. uvodimo carine i direktne granične prelaze između Srba i Srba na Jarinju i Brnjaku. I onda sad ljudi kažu, ne, pa ništa se nije promenilo. Još je bolje nego što je bilo u vreme Dobrice Ćosića. Ne, mnogo toga se promenilo, ali na gore. Ali da se sad vratimo na ovo. Ja ne brinem za to kolika mi je podrška. Nisam tražio ni jedno istraživanje po pitanju Kosova i Metohije. I reći ću vam jednu stvar. Ljudi koji na ozbiljan i odgovoran način vode državu i oni koji jesu državnici, ne rukovode se time koliko će ljudi ići za njima, već se rukovode time koliko će dobra i koliko će pravih dela da učine za svoj narod i za svoju zemlju. E to je ono što me vodi napred i od toga neću da odustajem. Živela Srbija i sve najbolje vam želim. Hvala, imaćete sutra priliku, imaćete sutra i preko sutra priliku. Sve najbolje vam želim. Sutra ću i za Haradina i za sve druge. Sve najbolje vam želim. Još jedan put. I slučaj u Crnoj Gori razgovarao sam sa Nelom Kuburović, ona je razgovarala s ministrom pravde. Dalje ne bih da govorim, ali ono što mi kao Srbija možemo da uradimo, to činimo. I to treba porodice gospođe Vidak takođe da zna. Onoliko koliko možemo kao država, to činimo. Hvala još jednom, živela Srbija, uživajte u moćnim krilima Srbije. Sve najbolje vam želim. Hvala.